Želim da pozdravim izlagače, naravno cenjenu publiku, organizatore, naše goste i vas medije, jer svi mi zajedno činimo ovaj sajam knjiga da bude uspešan, da bude dugotrajan i zaista 25 godina organizacije sajma knjiga obavezuje sve nas da tako bude i nadalje. Kultura je posebno važna za naš grad i mi to pokazujemo i ulaganjem u kulturu, ali i organizacijom ovakvih i sličnih sajmova. Želim svim posetiocima da nađu svoju dobru knjigu, da u knjizi uživaju, da preživljavaju one svetove koje inače možemo da preživljavamo čitajući knjige i da naravno što je moguće više razgovaramo o knjizi, jer knjiga u ovim modernim vremenima je važna koliko i sport. Ako je sport važan za fizičko vaspitanje, knjiga je itekako važna za psihu, za zdrav razvoj, za razmišljanje i naravno što je to poruka mladim ljudima, čitajte knjigu, nađite knjigu, uživajte u knjigama i naravno posećujte sajam i sve književne večeri koje će biti organizovane. Hvala i nadam se zaista, kao što su i moji prethodni govornici rekli, da će ovaj sajam još dugo, dugo da traje.